Pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft Survival. Ovo je moj prijatelj Mad Mask. Ja sam Minera. Blokić! Danas ćemo da gradimo kuću. Prvo što ćemo raditi, idemo ubijat glupe živine. Da. Ovo nije naš privatni server, ovo je neki sa... Evo pokazat ću vam naše kuće koje smo sagradili, to jest nisam ja sagradio, sagradili su si drugi. Ova je moja kuća, Evo, ova ljepša. ovo je Mad Maskova kuća, sad ću vam pokazati kako izgleda iznutra. Ti to neš da meni provali u kuću, dečko. Evo, ovo je pogled na dvorište, on je glavni ovdje. Jeste. Ovo je njegova kolekcija. Pokazao bi ti inače i ovoga često, ali me straka ne bi neka zatim jer znam ja tebe dugo. Znaj ti mene. Znaš mi piše ping da je 98, jebem ti. Okej, Kakav je to riječnik? whatever. U redu, idem potražiti živine da ih pobijem. Evo, vidi ga. Mrš, govno jedna bolesna. Denis Jarmora. Evo ga, stavio sam. I tako. Vidi Creeperson! Čekaj. Dođi da te zagrlim. No, nemoj. Dobro, ka novom serveru. I pod server će biti dolje u opisu videa. Da, server IP će biti u deskripciji. Da. O jeo! A ja sam samo htio prijateljstvo. Mad ne, ja. Htio si, ali nisi je dobio. Znači... Vidi ga. Mrš! Šta radiš ti? Ma... Ja sam, onak... Creeperson je jeo grah. Idem, znači onak, da se kupim malo ovoga sida. I onda onak... Svake sekunde... Bum. Šta? Vidi ovog morona, I ovaj, gle ovoga! Ovo se naoružao, jebote. Ode on. Što sam dobio ništa. Dobio sam njegovu kožna kapa. Jedan retardirano sranje što je na serveru je... Evo. Sad ćete vidjeti nešto onak glupo. Ne znam ko je to izmislio, ali... Da se ne može koristiti Ako bone. god. Znači... Ali dobro, valjda ima, valjda je neko otkrio neki glitch i tak haka, pa valjda je zato. Znači, sačekat ćemo dan, pa ćemo onda početi graditi tvoju kuću jer ti još nemaš. Da, ja sam danas prvi put ovdje. Na tim serveru. Šta nisi kucao? Znaš kaj, ja bi mogao početi saditi, zato kaj trebam sida. Znači nam imao za kruh. Evo. Znači ovo je sve moje. Znaš kaj, bi čak možda mogao ovo uzeti jer vidim da to ne raste tu. Tak, evo. Inače prije tu, prije je bilo malo zgrifan jer dugo nisam igrao ovaj server. Igrali. Pa sam sad išao sve popravljati i tako. Odličan server. Da, i Jesi ti to možda opet igraš rata? Da. Kaj ti, tenka imaš i... Creepersoni su jeli grah. Jeb ga. Vidi ono tamo dolje. Kako da zoomiram, evo sam malo. Ne znam, čekaj, ja idem na postavke za... meni je deto na tako tamno, zato ima je čudno zakat, tak vidim. Čekaj, kako je tebi osvjetljenost? Samo malo. Jer meni je sad... Ima na 1.7.2 da možeš bliže pogledat. Kak? Ne. Od toga ima uopće. Prije se tamo bi vidjelo dolje lava. Ja to već, ne znam, valjda je mali glitch, ja isto vidim lavu. Ma jebi ga.
Pa gledaj ti koliko tu imam prostoriju. Idemo po sireka. Ne! Ne diraj! Moje! Vidi. Njam, njam. To ćeš mi sve dat. Mrš. Neće. Da ja to posadim. Inače tek sada smo shvatili zašto ljudi u PvP ideju sa sjekirama. Bar ja. To je da sjekar ima knockback What ili... the fuck je to bilo tu? To je ovaj... Krti, da. Banjos amigos, je tu jedna farma bi morala biti. Tih. Mhm. Kaj sam govorio? Aha. Da sjekar ima ovaj... knockback. A to je sad za one koji ne znaju, to I je više kao... armora je. Troši armor. Da. Puno. Znači... Brže nego mač. Knockback. I knockback, za one koje ne znaju što je to knockback, to mi je kao... udarac koji te odbaci. To sam ja tek Koji sada te ne shvatio dok... odbaci. No, knockback je ono što te odbaci. Ne odbaci. Dobro. Dobro. Sad ćemo... A šta radiš, Bolane? Farmam. Nemoj. Pa gazit ćeš po vrtu, jebote, bre. Mrš. Vidi ovo kretarda. Mi smo inače Hrvati, ali ne znam zašto ja tako govorim jer mi je valjda fora, ili ne znam zašto. Šta govoriš, brate? Srpski bre. Bre. Ne znam, ja te još nisam čuo da govoriš srpski. Pa tak, negdje znam inak. Ja ne znam, ovo tu je negdje glitch jer ovo tu uopće neće rasti tu gdje si posadio u ovom kutu. Opet si mi izgazio. Tako. Idemo počnemo raditi tvoju kuću. Da. Ne da, nego je. Znam, idem muziku da idem. You don't have CD. Što si ovo radio? Ja o tebi. Znaš kako ja ću... znam kaj vam napravim. Pravi vam lijepu kuhinju. Ovak, ja imam dva CD-a. Imam C418 i C418... Aha. Nemoj da me raznese sa 4. Misliš da ovo lepše izgleda, čekaj. Ne. Samo DV, CD, a tu je. Ne. Imam ovo je strašan. Čuj to. Ništa će samo malo, glazba. Jukebox. Odi da... To stvarno ne znam što bi taj CD morao značiti ili što ne znam. Čekaj ću gasiti jer meni se to tako čuje onak i još ima slušalice. Ja ne čujem jukebox. Znaš, čekaj, ovak. Sad čujem. Zakon. Imamo drva koliko hoćeš, imamo 3 steka. Igraj me single player, v mračnoj sobi s tim zvukom. Znači kad ti reći, imamo puno stekova od kamena, to neću ni brojat, ali imamo 6 stekova. What's up, nigga? Ne kradi. Što ja, ništa ja. Tak, sve vratim. Znači dobro, no, evo, na. Ne, umrijet ću, brate, nemoj, imam pola srca. Čekaj, ja ću uzeti ovo, van da mi već ne živce ide. Znači jaj. Ja ću ubaciti taj jukebox. Društvena stvorenja, okolina. Dobro. Šta je ovo? Aha, šuna. Idemo, ne, sa ovim sranom. Šta je to? Idemo ti kuću da graditi. Jer mi imamo tim. Možda to da vidim tako lijepo u daljini. Može biti. Tim tam tiram tiram. Ajmo da gradimo kuću.
Što sam lijep. Koliko sad treba video Stavit ću trika? nepotrebne stvari u... Ajde sad ti sad slime. Postoji claim. Da, postoji. Ne, postoji claim. Postoji claim Mad Mask i sad to piši. Evo, hoćeš reći modifi. Aha, smo diffi, da. A šta ćeš ti u čestu? Nemam niš za tebe. Dobro, idemo ti počnemo kuću graditi. Ajde. Ja ću gradit medwall style kuću. Može? Šta ćeš ti raditi? Medwall. Medol, šta ti to znači? Staromodno, brate, staromodno. A, mislim, znam ja, ali provjeram da li ti znaš. Aha, haha, okej. Nije da ne znam. Imam ja malo si pare zaradit. Ti tvoj. Ali ne znam točno koliko. U stvari, pa čekaj, ja sam pisao money, a tu mi sa strane piše money. He, Koliko imaš monija? Money? monija. Ne znam, Money? neću da ti kažem. Ja imam 5335. Ma, hakaš, brate, hakaš. Da. Ja sam radio na tom serveru. Da. Zato ti piše jobs, a ne zapošljavanje. Jobs join. Kod koga mogu f... Creeper! O, brate, šta radiš? Vidi ga. Ja radim. Idi si radit kod. Što je to bilo? Ne pitaj. Evo gledaj što ovi pišu u chatu. A da im napišemo da nam daju warp youtuber. Čekaj, Postoji ja ću- warp youtuber. Warp, ne warp youtuber, off. Kako se to zove? Rank youtuber ili? Tako. Koliko sad snimamo? Ok, 10. Koliko sad snimamo? A, ne. To sad, čekaj. Ti sad snimaš s Frapsom, zar ne? Mhm. Sad, ako ti snimaš 10 minuta, i onda će se dalje snimat, ali će napraviti drugi video, ne? Da. A, onda moraš spojiti to. A, ništa. Idemo tako da bude ovo trajalo tak negdje 20 minuta, ne sekunde. Ne znam koliko će to biti giga. Puno. Dok se snima s Frapsom, jer Fraps daje najbolju kvalitetu videa i zato puno. Ba i dobar zvuk. Ja i sve, zato je dobar. I tako, čekaj da me pitam. Da li se, sad jednako ovo reklamiranje ako stavimo ovaj server na YouTube. Pitamo. Ovako ćemo si malo subscribere idem ja ovako. Pitaj ako moraš. Snimamo za... Recki snimamo za YouTube. I cure. Tak. Tak, malo ti počistimo. I sad se dugo tak dugo... Čekaj. Gledaj ovo. Na serveru pravda piše. Ne smije se izgovarati ružne riječi. Sad gledaj, video Pero 1, 2, 3. Pantan 2. Da ugasi malo majke ti ga pip na pip. Ne, u pip. Mislim. Ružno. Ja. Kako ljudi mogu tako da razgovaraju? A imaš kamen? Imam, dječko. Ajde. Imam.
Imam ga, koliko ti hoćeš? Imam i Secret Mine. Ne. Čekaj, vidim da nitko nije vidio što sam napisao da snimam za YouTube. Zato ću opet. Čekaj, da se ljudi... Da im rečem da se subscribe-aju ili ne. Njihova volja. Ma natjerat ćemo i da se subscribe-aju. Nemoj! Šta nemoj? Evo tebi kamena. Evo ti oko. Evo tako, znači, da idem ti ja pomognem raditi kuću, ne znam šta da radim. Imaš stakla? Možda? Možda. Ček, dječko. Nema, čekaj, imao. Nema i nema 100%, nema. Nema. Stvari ima, čekaj. Ovako ću, Znam. Ćemo, idem malo, samo trebam 3 stakla, koliko trebaš stakla? Uzet ću ti 64 drva, pa ću ti nabavit poslije. I bolje! To duplo boš mi vratio. Mhm. S kamatama plus. Mhm. Evo tako je da sam ti peć. Ja ne znam zako ovce tu tak voli biti mojih hiže. Mislim, kuće. Mhm. Ali očito vole, evo. Ona tu za šankom. Znaš kako moga bi joj čak neka napraviti tu, pa bi tak bila. Kak nekša. Evo, to jaj. Ovo. Evo. Evo, nemoj bre. Znaš kaj idem ti ja pomognem? Znaš kaj znam si ja kamena i drvo i sve idem ti pomognem. Da... Isuse, prije sam imao... Pa imam ja još drva. Što sam ja pametan dečko. Tak, prije sam imao 7 stekova ovih neobrađenih drva, puno kamena i sad ti dođeš na sel i odmah sve za duplo manje. Treba. Ovo je malo prenisko. Ne, tu skočiš pa se onda trestiš s glavom i onda... I onda ti je to problem. I onda potres mozga. Zaka se ja tu porušim. Ako smije, osvaj idem ja rušit. Tako da ti, idemo probamo čim prije napraviti tu kuću. Da imaš gdje živjeti, dečko. Ajao. Minerson. Oda peo. Isu, sad misija zaštiti Patrika. Ajoj. Jao meni. Jao. Lag. Hopla. Pa gdje je taj zombi? Čujem ga da je tu negdje, ali ga nigdje nema. Osjećam da je tu neka špilja ispod. Ali ne ber čujem puno zombija. Aj. Tu si! Evo me. Imaš sreće kad sam bio polek jer zombi su te napadali.
Uhuhuhu. Popišem se na njih. A kaj, ja sam to, kaj sam šteo. Htio si mi Kaj sam pomoći, šteo, brate. čekaj, ne. Ne. Došao sam doma, mislim tu svoju kuću neka napraviti, ja sam pozabio kaj. Da. Ne. Pa kaj sam šteo, čekaj. Nika vjerojatno. To je tak, dok ja igram. A evo, delaš ti kuću, delaš. Radiš. Ovo će biti naš prvi video. Naš prvi gameplay video. Ne. Da, naš prvi gameplay video i Minecraft. Mislim već imamo jedan gameplay video, mislim ne gameplay nego Gay video. gameplay, tak. Gameplay kana bo ispalo nekam krivo. Gameplay video od kod 4 montage, ako se to tako mora reći. Da, snimao sam ja. Znaš kada mi ugasim, ti čuješ meni za televizor. Ne. Dobro. Znači ja imam u sobi televizor i to onda dok se to nabija onak stotka zvuk, to onda se čuje tome, onda tamo preko se čuje na drugom kraju ulice. Zakon. Zakon dječko, man, nemaš što. Znaš kaj, daj mi reci šta, evo ovako će, Nadam se da će Ništa. kuća ispast dobro. Ma Lag. krov je najbitniji sad. Je? Ja mislim da su ipak zide nebitni kad ti zombije nadohodaju. Ne. Nesto mi je kramp, kam sam ga, ne. Tu ti di su, kramp mi je nesto. A tu je, hvala Bogu. Imaš stakla? Čekaj, idem po staklo. Kako hoćeš staklo, ona mala ili ova velika? Ne, znaš kaj, napravim ona mala stak. Dobiš više. Ja, mislim puno se bolje isplati. Evo, ovo se jedna stakla, znači 32. Stvari, ne, kako se to radi? Pa, nekako, aha, evo 16. Zaboravio. Nisam siguran sad kako ono točno ide. Ma dobro. Glavno da neka kuća. Evo tako. Pazi! Šrek! Jao. Vidi ga, snajperist, to ti je. Evo ga, evo dobio sam glavu njegovu. Opet. Daj mi glavu, please. Ti već imaš. Ja imam dve kote kostorove, 3 zombija i jedno spider. What the fuck? Čekaj, ustani, čekaj. Sad nisi king, sad si skeleton king. Kako god. Gdje si stavi tak? I dan ti zombiju pobuš onak malo krepani. Dobro, znači imaš kuću za sad. Jedan cijelo stavim. Znaš, samo ističim da ovo neće biti dosta stakla, da se sve ovo... Tako. Bog, dosta će biti. Ili ne? Nisam siguran kako krov. O, Isuse, taman stakla. Evo. He. Fali ti još 2. He. I šta ćeš sad zovem tu? Ma znaš šta, ovo ti ne treba, tu ti ne treba prozor. Pa evo ovako. Kakav hoćeš pod imat? Znaš kada mi ovako stavim, radi... Evo ti na. Evo. Sad si jedan od moćnih ljudi. Sad si jedan od moćnih ljudi na serveru dok imaš baklice. Da. Tako. I još jedno, kam da ti stavim tu jedno. A ne treba. Ne znam kako se započinje krov. Ja znam. Ja ne znam kud. Kao ti neću reći, evo. Davaj, ne seri. Kaj, ovo drva ti znači neka ili smaj ih potrti? Znači. Mislim, osim kad tu stoji.
Imat ćeš kameni pod... Ne zato što si mi ti to rekao, nego zato što ja tako želim. Šparaš drva, a? Naravno. Neka rupetina. Šta sad to mora biti? Moram ti vrata razbit. Dobro. Zašto ti je tu kamen? Evo ovak, sad ne znam ako ćeš ti moći kroz vrata prolazit, ali meni se čini da ćeš moći. Ti su vrata, tu su. Ne. Biš tam, biš ća. To me diraš. Ne. I da. Mislim da bi bilo dosta za ovaj video. Jer ovo je više sigurno od 20 minuta. Da. Ništa ljudi, vidimo se... ti si zabagao sad. Ništa ljudi, vidimo se Daj da rečem rečenicu do kraja. Ništa ljudi, vidimo se u sljedećem videu na ovom serveru. Ćao, pozdrav, bok. Ćao, bok.